a u nastavku jutarnjeg programa magazin Story, časopis za poznate ličnosti, slavi večeras 14. rođendan. Tim povodom naš gost je glavni odgovorni urednik magazina Story, Dragan Kecman. Dobro jutro i dobrodošao u novi dan. Dobro jutro, hvala na pozivu. Biti na čelu jednog ovako prestižnog časopisa, dakle, nije mala stvar. Sada, od kada si došao na mesto urednika, šta je ono što si promenio, na kakvim pričama insistiraš? Pa nije mala stvar svakako, nešto više od 4 meseca sam glavni urednik Storija i mislim da smo za taj vremenski period uspeli da unesemo neke promene. Prioritet je ekskluzivitet, kao što vidiš, ove nedelje imamo ekskluzivni intervju s Jelenom Krlešom, prvi put posle 10 meseci priča za neke štampane medije sa editorijalom koji je stvarno pomerio granice o kom se priča. Drago mi je što Story ponovo postaje magazin gde poznati slavni, kada imaju nešto da kažu, kažu to u Storiju. Da, upravo tako, mada vidim, nekako mi se čini da su fotografije drugačije. Pa malo su drugačije, yes, idemo više ka toj modnoj varijanti, trudimo se da to stvarno bude na vrhunskom nivou u ovom teškom vremenu za štampane medije, da. Trudimo se da održimo neki nivo. Je li teško biti ekskluzivan i pored interneta, društvenih mreža, Instagrama? Jako je teško. To je bolna tema za svakog urednika. Možete da pitate ako vam gostuju. Izuzetno je teško zadržati bilo šta. Mi izlazimo periodično svake srede i ti poznati ne mogu da se suzdrže da nešto ne okače na Instagram i na Instagramu sve već možete da vidite. Zato se mi trudimo da tim editorijalima i opširnim i kvalitetnim intervjuima ponudimo našim čitavcima nešto što ne mogu da vide na internetu. Evo, im kažete, nemojte sada, suzdržite se dok ne uradimo. Da, stalno im to govorimo, to im govorimo non stop. Kad god nešto radimo, sačekaj bar sredu, nemoj pre srede. I neki od njih uspiju da se drže dogovora, ali neki, nažalost, neki, ne. Neki i ne. Ko najbolje prodaje novine? Nema pravila. Uglavnom mislim da priča prodaje novine. Nije toliko važna ličnost koliko priča, osim tih nekoliko vrhunskih zvezda koje ne možemo stalno ni da stavljamo, možemo i jednom ili dva puta godišnje. Oni su onako standard za dobru prodaju. Ali praviš prostor za nova lica, što bi se rekao? Trudim se. Dajemo šansu mladim glumcima, mladim umetnicima, rediteljima, mladim dizajnerima, modnim. Svako ima, može da nađe prostor u Storiju. Da. I sada, kakve priče zapravo i čitaoci najviše vole? Životne, iskrene i životne priče. Nešto sa čime mogu da se identifikuju, svakako. Dobro. Biti jedan od lidera među magazinima koji se bave poznatim ličnostima, šta je presudno? Dakle, da bi bio najbolji, pretpostavljam da imeđu i vama, i da, trka. Da, naravno, velika je konkurencija, ali kvalitet je presudno, što znate i sami iz vašeg posla. Znači, morate ponuditi vašim čitaocima nešto. Velika je kriza, 120 dinara možda nije malo za ljude, ali drago mi je što uspeva i drago mi je što smo i dalje jedne od najčitanijih magazina na Balkanu, ne samo u Srbiji. Da. A večeras je proslava, 14. rođendan. Večeras je veliki Story Celebrity Zone Party u hotelu Hilton. Očekujemo na crvenom tepihu neke od najvećih zvezda iz sveta muzike, sporta, glume i svih ostalih žarova. Tako da, eto, očekujemo i tebe. Da, i vidimo se večeras. Story Celebrity Zone Party je poznat kao ekskluzivan događaj gde prisutuju stvarno najveće imena sa naše scene, tako da, eto, radujemo se. E sad, ti si neko ko zaista si dugo u svom poslu, odlično poznaješ i estradu. Ima oni koji te zovu, koji traže naslovnu stranu? Ima oni koji se bune zbog naslova, slika? Kakva je tu situacija među zvezdama? Pa, kada radite intervju sa velikim zvezdama, svako od njih očekuje naslovnu stranu i onda mi odredimo određeno vreme kada ta naslovna strana može da se, kada mogu da budu na naslovnoj strani i trudimo se stvarno da svakog ispoštujemo jer je to ključ dobre saradnje kako bi sledeći put došli u Storija, ne kod nekog od konkurencije. I za sada nam dobro ide, ali da, ne mogu da kažem da sujeta nije izražena, postoji. Dobro. Hvala ti, Dragane, na gostovanju. Hvala. I srećan rođendan. Hvala. I vidimo se večera. Sigurno sam da će biti spektakularno kao i uvek. Hvala još jedan. Ostanite uz novi dan, idemo na kratku pauzu, onda nastavljamo dalje. Femisan A plus Zlatna maka doprinosi hormonu.